Dobar dan i dobrodošli u naš novi kanal. Ovo je prvi video na našem kanalu. Danas sam ovdje s Vinkom. Tu sam. Ovo je njegov lik u igrici. I ajde odmah da počnemo, da ne duljimo. Videi će biti dugi oko 7 minuta. Pa malo je slaba kvaliteta videa, ali nema veze jer ovo je sve da nam bude manji lag. Jer je previše lagovalo, pokušali smo nekoliko puta obaviti, ali previše nam je lagovalo, pa evo vada ovaj put će biti malo bolje. Nemojte nas uzeti za, nemojte nam govoriti da nam ne valja video, jer ovo nam je prvi video za sada na Minecraftu da snimamo. Naše ime kanala je Croatian Games MV. Vjerojatno će se pitati šta je ono MV. To MV znači Marko i Vinko, zato jer moje ime je Marko, a njegovo Vinko. Ajmo odmah početi osjeći ovo. I imam jedan skroz dobar dizajn za kuću, Vinko, pa ja ću napraviti kuću. Pokazat ću ti kasnije kako mi ispavamo obično kuću. Evo, sada je meni skroz dobro ovo snimanje, ništa ne laguje, ne bar puno, sam da ja pačam malo svjetlinu. Radit ćemo ja i Vinko svakakve videe, treba drvo, tamo sam sviđi ponekad. Radit ćemo razne videe, većinom će biti na Minecraftu, ali nekad ćemo i na kreativnosti praviti neke tutoriale i pokazivati svjetove koje smo već napravili. Ali evo za sad ovaj survival počinjemo na novo i znači želimo obaviti baš. Nemoj samo malo nabaviti kamena, pa znamo da kamena ispečemo, ne možemo dobiti. I vjerojatno se pitate zašto ne snimam na kompjuteru, zato moj kompjuter je nešto črko sada i malo je spor kada se snima, ne malo nego malo više, pa kada ja dobijem možda novi kompjuter, onda možda ja budem snimao samo neke male videe na njemu. Dobro, evo, pokazat ću vam, evo sam da ovo sjećam pa ću vam pokazati kuću koju sam napravio u svom svijetu. Evo Vinko će isto i pogledati jer smo jedan do drugog, pa vidite kako. Evo ovako. Mi ćemo morati samo malo izaći, Vinko će mora malo sekund izaći pa će se vratiti. Samo da pokaže, to je na onome mom drugom mobitelu. Ništa, mislio sam da mi je ovdje. Ovo snimam sada na S30. Tako da. Evo ja ću napraviti, jesam napraviti ti već tu zapravljenje? Dobro, ja ću namirati. Jao, šta ono zviždi u vodi? Koliko stanja ubije. Evo ću vam to zapravljenje. Dobro, ovdje ti je onaj sve zapravljenje. Da sad ti izađi isto. Ja ću napraviti jedan krampić da je malo kamena. Evo napraviš ti ja kramp. Šta ti je ovo ovdje? Tu sam neki rupić Dobro, napravio. za noć možemo. Napravit ću jedna vrata, ja. Dobro, pa ću sljedeći dan kada prikupim materijala napravit ću. Ali ne treba puno, samo kamen, ovo drvo ovdje, ovo oak i malo oak dasak. A sve tu nam je. Daj mi baci kamen, pa ti nastavi skopanje. Stane, evo napravite da ne bacam. Evo doću gore. Ima još nešto što ja Vinku nisam rekao, ali dogovor se s njim poslije videa, pa možda čak to budete očekivali. Evo, napravit ću nam 2 krampama, ova kamena. Evo te. Drži. Evo te. Idemo sada. Evo ti ovdje. Ja ti pravi kuću, ja ću kamenja prikupiti. Može, ajde. Dobro. Treba mi samo malo kamena da mi baci. Da vidim samo koliko mi treba. 4, 5, 6, 7 mi treba. Za sada. Ja samo na onaj prednji dio napraviti. Toliko sam je na nove šijeću napravila. Ili imaš 7? Imam. Evo baci vamo.
Nadam se ljudi da uživate ovome video, malo ja previše komentiram, znam. Evo, Vinko sada malo može početi dok ja pravim kuću. Trebamo baklje. Baklje od drveta. Može koristi ovo odavdje drvo, gledaj, ovo ovdje. Evo. Neka. Jer nemoj ovo mi treba za kuću, nego ovo. Ne bijelo, nego treba mi za kuću ovo. Ovo, ti pravi od ovog ovdje. Ja imam uvijek tamniji. Ja, eto, od toga. Evo, Vinko, sad može malo komentirati. Malo samo glasnije da se čuješ. Treba samo malo više kamena da napravimo peć. Da moramo ispeći. Ja neću ovdje praviti, idem ja ovdje na ovo gdje ravno. Ugalj se pravi da stavite uglavnom. Da, možeš im reći, valjda svi znaju to, ali evo, Vinko će vam sada reći. Uglavnom pravi se da ispod stavite dasku, a gore da se peče drvo i tako ćete dobiti ugljen. Ne baš onaj pravi ugljen, nego ovaj umjetni ugljen. Kako no? 1, 2, 3, imam komad mesa. 4. Ne znam, će mi ovo biti dovoljno. Ovo drveta što imam. 1, 2, 3. Ne, Ne moraš od tog drveta. Moram, ovo sam napravio i tu skroz je moći. Onda ovdje ide kamen. 1, 2. Jedno ćemo brati. 1, 2. I onda još ovdje. Evo ga. Tako napravio sam ugljena. 1. Stanite. Evo Vinko će komentirati, ja sam šutio. To je to za današnju epizodu. Evo zvoni nam odbrojavanje. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Dobro.